A to čovjek u svobod vas je nošlo. Stari. Stari, a sad treba i mlađe i duša nova generacija. A gdje je mlađe? Igre u ovoj ligi, kod tata, tata trener. Gdje si Mićo? Ko došli je zvali? Tako je, zdravo, ti baš rekao. Zdravo! Kad se živi, pa ne, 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 Kako su ženi pobedili? Nisu oni smoli, ti su. E, ovo spustili. Fekitić. Fekitić i moli. Kaj je raspored? Što mi nema takav raspored? Što smo nešto? Šovir, samo preskoči sve ljude. Vidite čovjek. Neće. Asa. Malo, malo. Malo. A onaj sudi, on mišlja da sudi svetsko prvenstvo. Te skini majicu odavde. Uči, što se niste ljute, najprije dao gol.
Mislim, nisam stigao u kontakt. Koji grupa je ovo? Koji grupa? Imoš je. Vareć, Vuk je tri minuta nije u kontaktu. Ne, rano je, rano je. Idemo, brate. Ovo što je na to na devetke krenulo, a u promršio slučaj.
Mi došli je brašno. Ovo je... Ovo je jako čurima da sam ubrije, bolje nego da ga... Što taj ne ubrije? Kako da se bolje? Ovo je pa igrati Pusti ruku, bre! Vamo izlaz, gdje ćemo? Vaši zona bolje. Tu znam sam. Drugo. Kada sam ja njih vidio prošlo, to nije što se sve. Dvije kese. A ako bude mnogo dvije? Zrši. Ako budeš mnogo, možda dvije kese. Ajde, sam krenu. Donesi mi račun. Nije. Tebi je interesan da je boli ili pored? Lotar, što je pa ne, šta ti je interesan? Idu u okvir ili pored? Ti si izraz.
Šta gledaš, ako ti kažem ustani, jebem te u glavu. Pa recimo da ustane, gospodin Ramo. Evo ga ide kačka, nema, evo ga ide kačka. Dođi ovdje, Zoki. Priđi, ajde, priđi! Grga ovdje, grga ovdje! Kuda vode je? Kuda prvi put igrate fudbal, majko mu jebe? Stani uz njega, gdje ćeš tamo daleko, prebacit će te! Dobit ćeš, ideš u narednu ligu. Do, tu prvo ti si nešto do 15.
Povlačenje, sve već. Ne možemo... Nemoj svira, komanda, pusti igru. Ja ću izdobit ću. Ej, da, hvala. Zašto smo na prvi, idemo u kvalitetu s vama, a prvi tim mi gdje u loptu. To je izdatno. Ne, baći u hor. Trumbo gdje, ono... Nemo hor. Druga kole! Ja odmijem ovom polu se za... A je cel strom. Jeste u pravo? Idi slobo! Što on drugo ima što primi? Ne uzmem. Mislim da će biti akcija, ali uzmem. A ne, izašli su iz lige, valjda. Pa ne, evo ti sam! Neće sam. No, dobro! O, doške! Svijem kako se nešao udara glavu. Lagano, lagano, ima druga napad! Nego, odlično! Bravo, dobro! Ali lopte mi dopeš, dobro je bilo sam ja. Da? On je rekao da neće doći, koliko ja znam. Ajmo, da, da radi, da. Neća! Ajde, bravo, neko da radi. Ajmo, grgajmo, grganača lopte! Ljudi, moji gusti! Sačekaj, grga! Ajmo, daj mu zliniju! Kenzoki! Dajmo! Ali priđi mu jedan, evo ti, evo ti, preskace! Aj, kebleš! Daj, vuče! Polako sad, polako! Dođi, dođi, priđi, priđi, priđi! Pokriti igrače, nema gdje! Dođi on, dođi on! Dođi, dođi, Slobo Verosovski, dođi! Gdje bi gol? Na krču! Goli, nije stavio pored sve. Polako, bez ruke! Ajmo! To, to, 60. A možda sam bio želj jedan? Imate još temi? Još poruđu. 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 Još sam mogao pamteš. Ništa mi ja. Ajde, u sredinu, ko te to učio, jebem ti. Prema naprijed! Vuci! Brazo. Opa! Osaj, osaj! Igra, igra! Ajde, ajde, ako ga ne da! Promašit će. Ajde, daj go! Dali ste mi noge! A bolje, siđite dole, kome se ne igra! Alo! Sido! Ne mogu da već. Tri šuta je... A kome se ne igra, siđite dole, alo! Ajde, ovo! Čekaj. Tri šuta. Ovo je više, tu treba biti prvog da prišao jedna i jedna, a? Prav. Jedna i jedna... Šta si ili šuka? Slobodre! Udari mu šamar, bre! Šta stoji za tebe? Zidite mu šamarčinu, bre! Što puštam? Zidite mu šamarčinu, bre! Pa nemoj, urade puštam. Pa će da nauči! Šminkiri, majke, vam ga nabijem. Da, bravo.
Glimeni bi bio sveti na zavrani. Hajde, u subotu dva ću se rada. Da. Tri, četiri glada. Svijel. Kaže, devet u buketu. Sam radi ova devet. Na tiku. Evo, gledaj sad. Tiku. Evo, bravo, majstor. Evo, što meni nema se putiti. Nije stavio, ali on je to ovoga levo, sad izmišlja svoj mali. Evo gol, evo gol, evo. A, ujeba. A gdje, Marko, gdje ono što mi je? O, Ne vraćaj se, priđi ovdje, bre! Evo jedan! Aj, ba ti, idi na loptu! Na strane zemlje može biti samo tre mjeseca. Pa ne može, što treba šamarati? Mora ti pre nego šta, bre? Samo šamarati. Ajde, što sam ljud za ovu loptu? Što ti ušto ovo ispod? Igraj, bre! Šta mi ješ, bre? Pusti publiku, igraj tamo, bre! Nećite se svi, stojite! To potpisuje ugovor, nije mi čin. A imaju po 5000 mjesečno svi. Svi? A da. Pa ništa, pa u tom jeste strašno bilo. Znači, tako. Oni treba 3.000 euro. Mi smo obećali premiju ako budemo prvi 5. 3.000 euro, bravo, potpiše se 7. Aljoša! Šire! Kad igra u sljedeću nedelju? Dođi! U gostima nedelju. Toške! Pusti ruku, mali. Daske. Dajmo. Dođi! Vuci je! No nik se ne kače. Kompulsi preka! Evo ga, daj kacom! Prođi Aljoša! Pa traži! Sačekaj, stani liži gdje on ide kod. Ti ne stani zatraš, ej! Pa spoj Aljoša! Ajde, daj! Kako se namestio? Pa ne smije se zajedno nešli. Pa nema niko u sloštvi. Bole!
Bravo! Dobro je, dobro je. Bravo! Pa padneš u njih. Da je normalno 3 voda, prepoloda 3, 12, 6. Dođeš i uđeš u krizu rezultata i onda se kući. Evo. I onda kad sudija, drži dugo našo kuća, više od 10 sekundi, kako on može 20 sekundi da gode? Faul, bre! Ali isplati loptu, bre! A u delu stoji? Evo, ti pojma, blago te mi! Pa ne preskači! Daj mu, ej, ako ga pogodi, su karte. Ma kako? Čim je kako? Ma ne može odgovor, to nije njegov uloga, on se ne dozigao. Šta liči na torbu? Ja sam bilo prvi crveni kaj sam koji izgleda. Ne može on ovo digati, vidiš da smo stopili. Ne da ti je, ne i tu se sve posjećamo. Od ovaj. I šta vučeš nogu, povlačiš i dve javiti od tima. Gledaj, pored sve da prođe lopta, ali ništa. Daj, Marić, ne. Marić, da prekim. Ništa, čekaj, prekim, ne vezim. Halo. Ćao, dobro. Gubim je 2-0. Pa ne može on sam, to je da stoji čovjek. Gledaj, gledaj. On čuva prostor, gledaj. Gledaj.
To nije rekao ima. Znamo ove pretim. Kaka? U čelenj. Brava. Krši. Ja kažem kupi, a najbolje, ja sam kupi puno granata. A kako je? Ti ne najgore. Ja kažem sve prosim, kupu sa sve. Ne, isto se budući, ja ne kažem kupi. Ja kažem trenesno. Ja kažem kupi, a ja si naj, to ne mogu puno. Čuva krudi. Druga! Daj mu desu. Dodo bolo i teško i udruje. Evo pošto je kola se vrati. Nema gdje ne. Levo krilo, levo krilo. Aj sad uđi. Idi sam, jebote! Pa pridite, jedan ne može sam, alo! Možda će... Brate, on stane tu... Možda će oni... Stane tu na centru, bacaj. Možda. Možda. I on je rekao, ne ozbiljno. To kao putolo je. A ko to? Više je bol, ne ozbiljno. Aha, pa da, kao ono... E si je čuo? Da, kao, to je kao da ga vidite, on kako da je ima. Neko da će ih nekubali, vjerno su... Ne znam gdje je za suport, za glavu ili za nogu.
On nema volju uopće šutnu sud, nema volju, gledaj, kako on prilazi do... Bolje da ja šutam. E, nema volje. Pripremi sudara strana. Još vamo, evo, dobra je pozicija, pazi. Samo pogoditi gol na odbitak, pazi, ovaj... E, gledaj, a što nam će ovom drogi? Bolje ušao jutra na sudbi. Evo, taske para. Dobro. Bravo. Ajmo, Aloš, ajmo! Vuković više jedan iz tada arca. A vidi da su lijepi još dostali, ovdje nemoj. Ne, ono što će? Ne vidiš što? Alo. Muša, ali ko ćeš i veli? Pa ništa, pa mi smo sami sebi pali da govorim. Celkest. A mi treba da kada štuk? Ne znam da krenu. Ja sam tu već 5 godina. Ovaj znači ono što smo i igrali. Ja što mora, dok je baš nije. A pa to? Sve, ovi stoje sam. Ovo da pokrenite se, jebo! Ljub, ne pali, ono je radno mjesto sam. Evo, pauzu. A kad ja mogu pozdru? Što ti smeriš? Možete ti opet možeš? Stima njega. Ovo. Kuda pa? Jundone, ovo, špicu, tako bre, ne znam šta će prije. Čim malo počne. Dajmo, dajmo, dajmo. Bravo, ajmo. No, teško. Ti ne ovaj radi. Deka neko stolo. Ne možemo se igrati. Ne, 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 samo se krenuo je. Mislim da će ovdje krenem ispred njega. Ovo je šutira. Uda luka. Ja uzgleda super. Da, da, da. Ovo je gura ovo. Smire i nebo, ovo gurme. Odigraj! Zato penal, da se niko ne poče. Ma da, super. Ne da gurme. Pa on provokar se. Dođi! Hajde sad isprati bre! Pa ako vam treba vikati, Pa maši, uče ga za gaći, alo! Hoće da vidiš tebe ispod.
Dule, igraj slobodno, Dule, igraj! Već je pet lopti trebalo. Pa je li kazni da su ko miško iz glavu moj nogo. Samo se različite roko i ništa bilo koje tako. Da, ovdje nije malo. Pa jeste jedan malo, ne rada. Za njih. Da mi puno šta. Da, mi puno šta. Luka! Luka, Luka, Luka. Luka, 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 Evo, bravo Denise! Ne žuri Denise! Ovo je puto pane. 5 metara levo i da se kreće. Bravo Denise! Denise, igraj mirno sine, igraj mirno! Sofija, znaš kako se briše? Slike ću dobiš. Pa ne, slike ti ništa neće uraditi. Linija, linija. Bravo, deka radi. Bravo, Zuk. Ovo je mutno. Ne zabavljaj se! Ovo je mutno. Kuzo, igraj! Evo. Nadam se si.
Čekaj. Da, i onda čim odlični. Pravi gol. Njubi. Zeleni, kaskan. Pazim u taj kus. Ajde. Ajde. Ne dođe naš rad. Bravo, Denise, sine. Bravo, Kuzo, bravo, Kuzo. Beži ti, Kuzo, beži ti. A, bole, bole! Skroz duga, skroz duga, skroz duga! Dobro je, Deka. Dobro će doći. Ne, Roga, ajde, evo ti. Pati lopta. Sam proti lopta. Čekaj, stani, stani. Ne, ne, ne diraj ništa, ništa ne diraj, ne diraj tako. Sam proti lopta. Odigraj. Beži, daj mu je! Dobro, Marko, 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 Kole, pucaj ti jedan slobodan, pusti njega, samo on ispuca slobodan. 25, ovo je naš 65. Kole! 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 Tata! Pusti na sebe nešto, kole! Još vamo dođi, još, još! Stalo, on puca slobodan, čovječe. Oni to iskustvo sve poslije, tako je. Ali to ne imaju. Jebote, centrišu bez treći. Sad, šimije! Bravo, evo sam! Ovo mi je bilo sumnjivo. Igra, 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 igra! Okreni se, ne vraćaj se! Naš igraš njima igraš. Zato je Marko nije ništa bio bolji. Na punetu, da. Prva, prva! Koči! Bravo, bravo, Denise! Denise ono žive. Da. Toni, daj! Gdje roši? Gdje roši? Da, hoće da igra. Ruk, karton! Karton, bravo! Dobre, beži, beži, ajde! Možeš, dekara, dekara! Sačekaj znak! Sačekaj znak! Sačekaj, Kuzo! Reku, što sam rekao da sam... U živosti druga svoja. Ima već malo gole. Izentrirao. Znam neko je, mislim ovo je još od njega. Mjesto ovog malog živina. Sve ste Ćurinov. A, još odiš na bek. Grgić. Adrian. Jesi to Grgić, a... Grgić, Grgić. Ne, ne, ne. Imaš majke, unutra s ovdje. Ja mam. To je slavu treba da bude. Sve loši. Sve loši. To je jako loš opet. Znam, ali u suštini... Oni su osvojili u prenaći turnir. On dva, ne ide u dva. Razumeš? Da mi ne treba ovih prezirao za šeće doći. I onda njih, vidiš, samo i uvijek u tim crima. Be, polako, Denise. Bravo, sine, samo polako. I onda tu nami, ne rekao prezirao se. Hajmo plavi, ajde malo, ajde. Sramote. Polako, bez faula. Ovo je igra za Đurđine. Sećaš se, lepo. Ovo je sedmi sigurno za Đurđine. Sećaš se? Čini mi se. Luka! Alo! Cima je. Dobro. Ajmo, pa igrača! Ne, treba sad, baci. Baci, baci. Kako to loše? Jebava čovječa. A što? Pa samo kad mi je prvo... Pa nemoj preterivati. Ajde, skloni smo. Nemaš puno, pazi. Već mi je da vadi ide. Aj, joj. Dobro je, dobro je igra, ajde šta se. Polako samo.
Ajmo, stisni, stisni! Izađi, izađi! Izađi malo! Sam. Brže! Dobra, ajde, gazi! Izađi napolje, izađi! Dobro je, bar će se pomeriti. Znači, ovako bi, pomeri se! Izađi! Izađi bre! Šetaj. Ali ljudi iz ničega, oni ljudi iz ničega dođu do nečega. Baš iz ničega, to tako. Čas došao vam, zbog šoka. Linija! Ne. Ne, ne, kako ponašaš? Ovako, nije ga bolno, da nije mrzalo, mrzalo bi više dio. To boli? Ajmo, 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 mi jedem! Boli jaš. A laže me, neko je mrzalo dio. To ono kako se šutne, ali sam ti odšla na ono. Buće me za šut, Dani, Dani! Na liniju, lopte, alo! Na liniju, alo! Pa priđi još ti! Nije problem. Denis za 9! Ja malo po tom sad kažem i on me sad... Polak! Polak, ili će izaći. Treba da ih potrebi napred. Izmena, sudac! Misli ti kurac da izgubio 3-0 ili... I... Koneđa? Sabi cijeli za njegov. Pa vadi. U pravo je najlošiji šta. Ma nije baš najlošiji, ali jedan... Mi svi pojeli pereca, on jedini ljub pa suncu. Svi da ono što može i što zna, najlošiji. Kako laže ono? Ovo utakim. Sam da reši. Sam bez ikoga. Zebao. Juri smo mislili, mislim da je on igrač u stvarnih komitiji. Ma kako? Kako? Ja rekao da je, gdje si što radiš? Skoči! Dobro košarku, kako smo igrali? Pobedi mi! 1-0 za nas. 12-12. Pobedili smo u četvrtinu, gubili su. Najviše. Mi smo gubili, ja u subotu. Ležimo tu. Da, razbili smo to. Prva četvrtina su samo gubili. Da, prvi se nije gubili. Znači, pobedi mi smo gubili. Kaže mali Đule, imamo 16-4 gubili. Ja omrožu neka. Samo vidim. Ne znam, ja mislim da je 12. Dobro, ajde. Prvih 4 minuta nismo koždao. Gledao sam ja prvih minuta koždao. Ja isto gledao. Mnogo je jaka grupa, pazi. Pa jeste, kako ne. Mnogo je jaka. Ali nije problem, prenosiš bodove. Ideš u vašu grupu, možeš 103 poslije da pobediš. Da, poslije bodove. Da, da, da. Nemci, Nemci su dobri. Novicki kad igra, Nemci su favoriti. Može sam da reši. Pomeri! Idi, izađi, izađi! Evo ti, odlično. Tako je, ajmo, ajmo plavi, ajmo naprijed!
Gole, pucaj korner! Centri, Ujači, onaj... Peković. Peković i onaj... Vraneš, nema pojma. Jebi ga, brate. Dobra! Dobar goma, dobar goma. Jede, govna, nijemo ništa. Ovo je sestra. Ovo ne dobar, odmah vidim. Kaže, brate, da je dobar. Spava se, sam na negru prijatelju. Odmah vidim. Loši su. Jesi čuo? Ba, sve sjebam, sve sjebam. Sam ne zgubila. Sve vidim ovo mene. Brate, nema sad. Izašao. Sad polako! Ja sam rekao, pitanje kako ćemo dati golova, ne golova, zato što znam, vidim šta se dešava. Nešto ima dobro. O, ej! Tuče ga po nogama čoveče i on ništa. Opa. Mam je cvapio, cigaj. Znam da ima. Ne, ne, sad ne. Ajde, te, aj, molim te da te prešiš. Ajde, daj, daj, ma, ajde. Evo šta je, evo šta je. Dobro, dobro, slobo, dobro. Šta, Italijani imaju 3 NBA. Zvezdan. Francuzi imaju 2, ali jača od ova 3. Ti su fizički dominantni. Što proti ideš kod kod? Zina snaga. Ja pojedem će kod. Ja ne mogu da ne. Dobro. Da je kako je to koridorni. Ja prosto. Je, brate, to znaš. Za Radulica potpisao da Tek 3 mjeseca. Nije da, Vuče, zaboravio sam ti reći, pa ti ne znam da sam ti nije bolji. Nego što ću, pokrenu svi, što ću, ti ne znam da se ću. Ti si uključeni. Opa, evo ga. Išlo je nogom da ispuca i promašnije. Oko brzi igramo tenis. Za tenis, braći, okrene rukom i krene nogom. To je nogom, on treba zunu rukom pokupiti. Ne igram što sinu šta. Koji sinu šta? Ona je sinu. Sad kad bih je skinuo, ja bih umrao sve. Skio će karak. To odreš. Sve puća ovdje. Gori je tribina od naših. Ne,
Daj! Vidi se naplaćiti. Ej, šut! Znači što navijamo kao u Moravici onaj put? Pazi, mi nemamo najzad da gubimo 3-0. Ne, a najjača je stvar, koji glupan, aj samo me zanima koji glupan. Još je Vuk ispao i pametan. Ja ne znam šta pričam. Koji glupan je trčao do Moravice? Ajde! Uzmi mi loptu bre! Samo me to zanima. E, ali nemo što, brate. Kako, levo? Se buči. Pa kako, levo? Nikada, isti normalno. E, nema para za taksu, što ne radi? Niste imali para, čuo sam da ste imali 2000. Ko ima 2000? To ja ne. Niste puni para. Ima za 1000. Kako nije kartu nometa? Izvođenje magare jedno. Neznalicu. Nikad ne znaš nauči. Taj čoveka, brate. Pavlica nešto rodi. Da, on bi okrenut, a jesu da nije ni gledao. Ide za to pove. On se vidio da se odbila. Šta sa sve? Ako ne traži 9, ima pravo da stoji na 3 metra. Ako ne traži 9, a nije niko tražio 9, treba se brzo da izvedu. Ne, ima pravo da stoji na 3 metra. Ako traži 9, onda ide zviždaljka. Ako se kreće, igra unazad. Au, nema kartona, ali ako igrač ko ovaj vaš stoji, to je žuti kartona. Ove se izvođeni. Sam. Ali ne, to nema veze. Znači, ako tražiš 9, ide zviždaljka, nemoj da postavlja na 9. Ne moram ja tražim 9, vi nemate šta tražite tu. Ne, on stoji na 3 metra, ima pravo da stoji na 3 metra. On mora da se vraća nazad. On stoji na 3 metra. On mora da beži od lopte 9:15. No, kakvi? To kad tražiš, kad tražiš, kad tražiš. Ne, pa kakvi? Kad tražiš. Kad ne tražiš, on je na 3 metra. Ja se nisam ni odmah koji još on šutuje i onda dobijem kartu. Ti, ako sudija vidio se ti pomeraš nazad, znači ja sam Kristo sam napucu na tebe, ali ako ti stojiš tu na mjestu, imaš šta tu da tražiš. Dobro. Ti tu nemaš šta da tražiš, ometa čiglu. Cilj je da se ubrza igra, a ne da se uspori igra. Sedja Hrčka, pa ne stoji ja. Ne, tako. Makazice! Čovjek, on igra jednu utakmicu. Kako ćeš se tako šutnuti? Baši, zelo, ne samo ono okno. Levo. Ne, brate, pa bolje. Što je se? Bili vas A izbio je loptu, bre. Kako? Moguće. A izbio je više loptu, što sad što bez potrebe? Mariću mislim da ti plano su fosil bez potrebe. Deci, Mariću. Brada, daj žuti. Okrenite ovu Mariću, znam. Brada! Baci publiku, je. Ne, to je da te bilo dobro. Nije još izgledan. Pogledaj koliko da bi se to. Ja ću odbro kažem. Vane, sedmo. Sad ko ne bi bolje ženio. Šta? Nema pojma ni jedan, ali bolje vi. Ko? Brada. Pa kako da vani kada dobro? Znam nego kažem, Kabrije. Ovo je druga stvar. Svrta molim da ti dobro. Da, nego kažem, Kabrije. Alo! Možeš malo mišku? Ne, dok ne. Tebi. Ajde, skinite noge lepo sa stolu. Učekaj, ej! Domare, skinite noge sa stolu. Kući tako ti. Ajde, ajde, ajde! Slepši jedan!
sam uradio. Šta si uradio mi ruke na razu? Šta si uradio? Sad ispod, on se govori, ja gledam da mi se. Sam, bravo! Čeku ga je, pa nego je tamo. Pa što ni ne brio caku da puca, pa se vratio u desno, pa onda puca. Nego je produži, da. A dobro, sad igra. Kad imam sam bol, prije ga. Ne možeš iz prve pucati, golmana treba preći. Ne radi se. Ne treba da bude. Ne treba da bude. Gdje je trener? Gdje je trener? Tamo je. Ma nije direktno prije, mogao je u nekim situacijama bolje da reaguje. Treba smo da ga kupi na jednu pijem. Ne, trener, ovaj. Bato, špiti, bato. Rekao, pa ću nekaj duko kako je sudio. A ja se idem pored njega. Mi se smijemo, zebamo, sve kako možete vam smijeti. Ne, ne, ću plakati. Kome viko konju jedan? Jimmy je u konju. Gde mi živi? Jest. Neko je promašio gol. Ko je glavo šuto? Dobro. Ja. Ne. Konju jedan. Mazget. Kako su mi prvi gol? Oni ubaci ono parabolo, ono je... Ono je parabolo, ono je... Ono je tuča gol! Ono golica! Drugi gol se sađe, ono promaši loptu, ono ovo... Šta je gol na ti? Ono kao sađe faute što ti je lopta 75. Ako Rajko lopta sa 70 metara padne u šterac golmani, ti svi pravi na igre, ti pričaš kao učeš. Ne, nego je bilo 6 metara. Samo duvati, ali. Ma nemoj. 6 metara. Bravo, Denis. Ti znaš kako igrati, znaš da ide sebe ne može. Odigraj! Bravo! Daj mu! Daj mu! U drugom polovremenu mnogo bolje igra. A ovo bolje igra nego... Bra, leo. A viš da su oni pali, bre. Kucaj šif. Zašto viš da su oni zanijeli? Dva! Dva, alo! Ajde ukucaj šif, vidi budale. Opsaj! Bije, šta imaš u pesama i slike? Krenuj prema što je ovo. Ovo je kasnije malo. Uđu slike, pošto znam da i tamo imaš. Ali bio, djeli se kune. Sada je godinu ništa. Bore nešto svoje. Sve vrenje ovo. Vidi gdje su ovi. Pa mi priđu ću dumu. Sve vrenje gradi. Nemaš ti sve vrenje. Evo sad, ovo nije opsed. Ovo čini mi se da nije, da je dugo putovala, on se kreće. Odbranio ga on svakako. Da. Ništa od večera spušenja. Sudar je gledao kad je stigla lopta, nije gledao kad je krenuo. Pa ja, skupaj. Lepore mi je bođe. Ovo je prekačelik žit u loptu, evo da žutka. Čekaj, ne, braš, ti da nekako. Ne, ti si dođi. Ja sam nisio još pošku. Ne znam da te ga je podizio. Ne znam da te ga je podizio.
Drugače ekip. Brado, si dobio žuti još od toj, ja? Ne mogu na klupe dobiti. Što se ono što ako ne mogu uzmiti? Ano, zove ovoga je crven. Što si došao onda sa klupe? A ne mogu, toplo mi tamo. To je jebo. Muzika, ti. Pa, vjerovatno ću mi stila tako da ću vas dobiti. Ne, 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 Ne razumijem ti uopšte. A mi smo izvori sa ovom... Offside, evo! To sam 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 sumoć su gleda futbol, pa mnom je igra. To sam tako uzmano ti Italije, košarce. Sam zvolao Bojana. Bojar mi rekao, Bojana mi zvolao. Luka, sve pint, kako to? Ja sam tebe prvo zvolao. Joj, kroz me. Tako što mi dobro ne bija ruku beto na kraju. Dobro, ja gledam futbol. Dobro, sam učin futbol. Gdje smo to rad? Mamo ti je, koja će da se reći? Produžni gajte. Sam si sjeo imao. Ja nije zadar se. Sam bi si imao četvara. Nije da će. Produžni gajte. Ja vaćem jedan. Našu da vodim. Ne vodim, ja vaćem jedan. Pa to je dugo. Eto, jesam ja, viš ko te udara? Da, da. I ti si se da je prvi za dan. Ja sam velika, si gluh kočka. Uff, nisi manjim, uff. Kontra, već, treba. Nisam ja ovdje, ovdje, sad ovdje. Do sada mozik. Evo, sedi ovdje pored mene. Ajmi gore, sve ću dalje. Mali ima to, ide. Ali ima i ovaj mali. Uporno, bravo. Ovo je štiklo. Tu je teren, ovak. Ajoj. Ulazim na svoje pušte. Koji je otišao? Bilo nas 24. Ona sam gledala kako ima razum. Ne, 24 je bilo neko je otišao. Odriđa je se. Koja ću zemlja? Je niska, niska. Samo ko su, plavo, crno je. Vidio sam i ja, opisika i na opisivanju. A čkura cijela igra. Mi smo njoj na omaku. To je moj krug. Zove... Krešina, potpisaš na Facebooku. Da mi možete masku da cijeli komentiš. Hoćemo li sudija? Brada, kako si odigrao? Ne, brate! Šta ti su moje kopače? Vrati to u zločioncu, da li to klubo? Ima, ona ima, ko ima mesta? Jedan ga Jimmy. Gdje je šapavni, Jimmy? Nema mesta, puna mi. Šta je šapavni?
I ostali gledajte, nema veze, on će da trče, vi samo posmatrate. Bravo, Neđo. Bravo, još! Pa dvojica! Ma di ćeš nas? Čuj, ja tebi dobro, a sam se prekinuo. Ajmo, plavi! Nećeš mi sad? No, da. Ovo je bežno lopo. Ovo je bežno. Ali imam 4-5 crta, imam signala. Istina. Novi telefon se u kola plati. Se mi se kratođa nešto ne ponašamo. Neću. Ovi stvarno nije bacaju smeća. Ko je bacio čep? Nisi kupio. Nije, meni čep je isto. Ne, bacio si. Ja tebe čujem dobro. Uz ovako i bacio. U subuci gledam futbol, Panonija igra. Zato ne znam košarku, zato te pitam za košarku. Ja sam. Ja. Na mene budalo ovdje. Ljevači ste u njih. Ajme, ajme, ajme. Ko, brada? Dobro, je. Je, to sam ti vraćao. Kako ono bilo, ali ono je čar, da odvojice. Pa, ja vam je za ljubi. Neću da sad ja nešto... Moj kruko hodio. Boja mi kaže 18. Ne, ne, out, Da, kakav pena. Ono je si dali. Nisu ugasi, man. Aj, trudno. A sam ugasi. Marče, Marče, pazi mi se ubijeno. E, ovo je kao protiv kriva je, tako smo mi. Gubimo 3-0 i ja dam iz penala. Ja dam iz penala, da. Ja dam iz penala i 3-1. 3-0, tako bi, ništa bi. Evo, uvijek pa promoš. Iskuš. Bravo. Bravo, Bode, bravo, Bode! Daj, vlasti za vijakuša. Mo, izvim vas. Ja bi se bacio jednu stranu. Aaaa! Ajde, brate. Bači, ne. Bači, ne. Ako se vaša A tu je bilo Angel. Možda pala dole. Bez. Bez. Više od bez. Snima se, snima se. Više od bez. Prva! Vidite ga. Ajde, jedan.
Pa jebe mu, ma. A šta se guraš, moj munčinu? Ja, kako je ni Luka fin, ne. Smirio se nešto. Ko? Možda niko, sad ću pati. Ne, Marić, ja protiv utakmice, ja verujem u prvog. Koliko fiksni znači? Nisam. Možda malo nam će biti. Laže! Za sad laže! Laže! Evo ga kod fontane! Puši cigaro! Drogi raz! Puši pije, drogi raz! Ovo je šestica isti. Topoli, topoli! Fontana, logično. Denise! Denise! A? Siri, sine, imaš vremena unutra, još napolje dođi! Hođe! Odvuci igrače! Da je sam jebe. A daj mi ti tiški materijni gore. Da se dođi do njega, očekaj igrače. Ne može on gore. Ajmo, neće, gubimo 3-1, ajmo! Minuto, 3-1. Ja sam malo danas. Malo to. Kakaj trener? Ovako sedi non. Ostaje Denise, idi Denise, idi Denise! Ajmo, Puzo, idite bre, igrajte! Memory full. Opet ti si imao spasno. Ne, ma ne možeš, ti si došao neopremljen jebo. Daj sebe. Totalno. Bolje sam donao ja moj. Totalno sam. Sve snimljeno. Pa ne, pa, moglo je biti nešto. Moglo je biti nešto. I nešto si mu udaljio jebo ti. Nisi približio, nisi ništa uradio. Ja sam donet moj jebi, imam 2 GB i sam cijelu utaknut snimit. Peno ja sam snimit, sve snimit, pa radim. Ali ovako da izdaleka? Pa, tako si mi da. To tri! Zove ja. Nemo si meni daš da snimam. BOMAN! Snimaj. Aj snimaj. A sorry. Daj mi zapišu. Nemoj brisati. Ajmo, ajmo! Ajde, snime ti odavde. Približi, približi, približi. Šta si izbrisao se nešto? Sve ovo izdaleka. Ide lopta, ide lopta! On u pradu se snimio zadnju što je napravio. Ovako izdaleka. Dobro je, Đone, dobro je, Đone! Pa dobro, ti imaš snima. Bravo, bravo, prva! Ti imaš ovaj snima, što hoćeš? Evo, brate, kako se vraća. Treba ga skinuti, evo ti, treba izvaditi pa je mene. Si, sa čim? Pa snimam. Nemoj. Ajde, kaj. Ja, ajmo, kaj. Korne. Ne. Korne. Ne, korne. Koliko ima da kaj? Ne, jeste mi. 6 minuta. O. Evo se, kako sedi, vrati se, ja znam ništa. Faul, bre! A šta sad ne mašeš? Sve mi ga gađu telefon. Sve ih od kid. Deki, ostani deki, sve jedno, tri jedan dio. Ostani, sine! Snime. Ništa ne. Ajmo Denis, ajmo ne pričaj Denis, ajmo! Šta je radio? Pa snimala sam. Dobro, ajde. Tako mi je tako.
A ne znaš što će biti akcija? Znači ispust nešto od akcije. Može biti, to će brisat, to nije neko što te... Ali nemaš sata, nemaš, snimiš, jebiga. Bravo! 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 Pa digni ga prvi, Zorane, bajve ti. Ti si neko s njim. Namoš imaš sve teško u pičku. Ti, Rajko, na kompjuteru za sve imaš objašnjenje. Pa, je da je stiglo u centri. Dobar bas bude. Evo, Alen Čuči. Za tebe je ovo. Ovo? Evo se ovim ovo snim tri od dana. Može ono da bole da snim, što je ono... Bazi mi to, evo. Šta, ova kamera? Ovo je bole, samo utakmeću jednu sekundu. Ovo da se snima? Jednu utakmeću. Ti to si bo? Pa, mislim, nisam još prilike za nešto. Nemoj, svijet. Dobro, kad si sam na bole. To sam ja radio. Ali ja bih isto ovako. To moj posao. Samo dobro, ovo je kamera. Šta si ti radio, Mani? Vodim tri. Tri po tri celo vreme. Moguće da je kamera. Sad pokazite da još koju snimati? Neki širi, neki! Još koju snimati? Ti kao gledam drugo vreme. Da. Ne znam da li se uvatio? Uvatio sam ono zadnju bravu. Tu sam uvatio. Taj penala. Da. Ona prva po tome. Da, lopte, Denise! Na 2-0 je to bilo. Pa da, odmah. Drugom polovremenu. Pitam da ste u oči, čovječe. A što je to vaša, ovo ti baš nije. Brate, sad si izvadio 100 puta. Može secka. Cijelu utakmicu, ljudi. Ovo može se. Uzmi loptu, golmane! Brate, eto, povredio si golman, sad bi ti ušao. Da mu dovati loptu. Gleda, još najbolje. Na klupi bio najbolji. Brada, jesu! Ti školava. Minut. Ne, ne, još minut regularno. Evo se ne snimu. Što da, kako ne su pokrenu to kamere? Sad sam rekao ne može. A što se desilo nisam? A ništa, ali nisam pratio loptu. Morat ću ja uzeti što mislim. Možeš li ovo? Možeš. Mogu ja ovako, ja mogu onako na sekundu znati. Zoomio. Prasudija! Koliko? 4. Nije bilo.